Nemaš vozačku dozvolu, a imaš nadimak Jaguar. Kako si dobio nadimak? A iskreno ti kažem, ovo nikom nisam rekao. Svi me pitaju. Razmišljam šta da kažem, da li da kažem istinu ili da nešto slažem. Ajde, pošto si ti u pitanju, glupo je da se lažeš, maturi smo. Naši smo. Dobro, ja nemam nadimak Jaguar po autu, nego po životinji. Bili smo u Rotterdamu u srpskom klubu i seo je drugi i rekao je, jebote brate, daj da jedemo nešto, gladan sam ko Jaguar. E sad, taj drugar je otišao za Beograd, više ga nikad nismo vidjeli. I ja kad pitam za njega, njegovog druga, ja kažem, ej, gde je Jaguar? A što ga zoveš Jaguar? Njegov drug se iskompleksirao, zašto ja njegovog druga nazivam Jaguar? Jer to ispada neko pogrdno ime. Dobro. I onda on meni da vrati istom merom, on meni sutra kaže, gde si Jaguar? E sad se ja ljutim na njega, ja onda mu kažem, izvini, nisam ja Jaguar, tvoj drug je Jaguar, on je bio gladan ko Jaguar. Krenuli zovi Jaguar, Jaguar, i ja posle dignem, predajem se, reko nek bude ja Jaguar, ajde. Tako da ovaj momak više se nikad nismo vidjeli, eto zbog njega sam dobio ime Jaguar, nadimak. To ti je jedna jedina istinita priča.